Sa mnom je i reprezentativac Srbije, bivši kapitan Partizana, Dragan Milosavljević. Dragane, jedna od bitnih utakmica za nastavak sezone i za borbu za top 8, nažalost, poraz je bio večeras. Pa da, bitna utakmica bila i za nas i za Zvezdu. Nismo baš najbolje odigrali, posebno drugo poluvreme. Falio je dosta i Neda, koji nije mogao da igra ovu utakmicu kao naš najbolji igrač. Sigurno bismo i mi drugačije izgledali. Čestitam Zvezdi na jako važnoj pobedi. To je to, mi ćemo se boriti sigurno do kraja. Imamo male šanse, ne ide nam raspored na ruku, ali trudit ćemo se da uđemo u top 8. Bio si najbolji u svojim redovima. Koliko može da deluje frustrirajuće za igrača kada ne dobije priliku u tim zadnjim minutima? Pa dobro, mislim, jednostavno na taj način igramo sa puno rotacija, svako ima neku svoju ulogu, da kažem, i imamo dosta igrača i jednostavno tako, mislim, od početka sezone nekad igraš, nekad ne, moraš da se prilagodiš tome i to je to. Da li si bio dodatno motivisan, tvoja kuća, tvoj dom? Pa dobro, sigurno da jesam, mislim, kažem, utakmica koja je svaka, ali drago mi je što sam u Beogradu i što sam vidio svoje, da kažem, porodicu i prijatelje, možda je dakle neka motivacija. I za kraj ukratko, koliko stižeš da pratiš igre crno-belih? Osvojili su, mogu slovno kažem, neočekivano kup. Pratim svaki put kad mogu, gledao sam kup, čestitao bih im, stvarno to je jako važna pobjeda i drago mi je zbog svih u klubu i nadamo se da neće biti posljednja titula ove sezone. Hvala i puno sreće u nastavku sezone. Hvala.